Ok. Zovem. Dobro. Neka ih. Miljana, ajde da čujem tebe. Ovako. Teodorine reči ste čuli, gledaoci odavno znaju da Teodora nimalo i nije bilo sve jedno od kako je bebica nasrnuo na Darijana, da sve vreme misli da je on to uradio baš zato što zbog tebe, da tebe voli. Teodora sumnja u bebičine emocije prema sebi, a misli da voli tebe. Sve vreme i ovako traži potvrdu od svih ljudi. Čula si Gačića, evo čula si na klipu, čućemo i Milicu. Ona je verovatno besna, pa nije htela danas da potvrdi, ali evo pukla je. Mislim, pukla ono, eksplodirala, pa smo čuli da i te kako ona sigurna da bebica nije raščistio sa tobom. Da li misliš da tebe bebica još uvek voli? Zaista ne razmišljam o tome. A šta misliš kad razmišljam? Zaista ne razmišljam. Ne interesuje me. Ivana, kunim ti se. Ne interesuje me da li me voli čovjek koji psuje sve živo i mrtvo. Čovjek koji je uradio, prodao me, izdao me kao čovjeka, moju porodicu skrnavio, izmišljao. Vrhunac svega je kada me je bacio s kreveta, znajući da imam trombozu portne vene, kada mi je rekao, ja ti ono dete mrtvo što sam šetao, ne zanima me da li me čovjek voli, da li me mrzi, da li je ravnodušan, da li mi se, zaista me ne interesuje. A Teodore, ne čula si što je Teodora pričala sa Milicom? Teodora pere sebe, to je fake odnos. Zbog fete i paštete, kako sam komentarisala, zbog opstanku realitiju, zato što i sama je rekla, zato što je Miljana Kulić, pa da bi se nadovezivala, zato se i kačila za mene i provocirala konstantno, zajedno sa njim. Ušla je u odnos zato što je bio bivši momak Miljane Kulić, to je i samu par navrata priznala. Rekla je zbog na groba, tako da i sa njene strane fejk, sa njegove. Zaista ne želim, mislim da je on poremećen, psihopata, da se iskreno zaljubio u nju, da je zavoleo. To je moje mišljenje, komentarišam ovako kao... Jesi ti osetila da on tebe gleda? Ma ne gledam uopšte u njega. Uopšte ne gledam u njega tako da ne mogu da osetim. Ne interesuje me. Može, da. Ne interesuje me čovjek za 100 života više. Ne interesuje me, evo sada, posle onog vređenja deteta, posle skrnavljenja moje porodice, posle izdaje kao čoveka gde je živeo 1 godinu i 9 meseci, posle onih bljuvotina i laži o mojoj majici, posle onoga koja se bole ja sam ti jednu i drugu sestru, pa je aludirao na Zidiću kako mi je i mamu dok sam se borila za život dok sam bila u apartmanu, posle pljuvanja u facu, da padne ovde mrtav. Bože, oprosti što sam surova. Dobro, nećemo, morati da stvari. Surova sam. Hoću da budem surova. Okej, kad ste u besu, ne morate sad stvari. Ne, nisam u besu. Evo, kažem ti, samo bih ovako preskočila i nastavila dalje. Za mene je porodica svetinja, da mi neko opsuje, da kaže tim rečima, ja ti mrtvo dete koje sam šetao, kraj mrtav za mene. Hvala. Da li me gleda ili me ne gleda? Ja ne gledam u njega, ne znam, niti me zanima. Samo mogu da kažem, što dalje mu lepa kuća od moje? Moje oči više posle realitija ne vide, ovde moram na neki način, ne mogu da... Pa mora, ovde ste pod ugovorom, komentarišete, vezani ste. Tako je, moram da komentarišem. Živite pri ljudi u istoj sobi, faktički, a ne kući. Moram da komentarišem, on kao on je završio sa mnom za 100 života. Prezirem ga. Prezirem ga, ne mogu da kažem da ga mrzim, to je preteška reč, ali mu želim sve što je radio meni da se vrati njemu. Eto, toliko. Hvala. Milice, šta ste pričali ti, Teodora? Pa ništa, ja s Teodorom konstantno pričam o tome. Najveći problem je bio kad je bio onaj ljubavni klip Miljane iz ovog bebice, te pržanice kad je on njoj dodao na tom klipu, taj istrčak glavni, zato što bebice...